Dobar dan. Dobar dan. Vaša predsjednica ima strah od kamere, odnosno neće da se snima, pa vama hvala što ste prihvatili da mi kažete podatke. Mi smo u Velikom Savodolu, da. To je biračko mesto. 44. Koliko ima upisanih? Upisanih 320 na lokalnom, a 319 na republičkom. U stvari obrnuto. 320 je na republičkom, a 319 na lokalnom. Imate jednog sa strane koji nema pravo? Da, koji nema pravo glasa, zato što je doseljenik, valjda. Sad je negde posle 13 časova, koliko je? Izašlo je negde oko 60 birača. Od 380? Od 380. 320. 320. Je li bilo neki problema? Ne, ne. Nema. Za sada nema nikakvi birački problem. Birački odbor radi korektno. Radi svoj posao, da. Mladi ljudi. Mladi. Sve okej. Okay. Jeste išli kod onih koji ne mogu da dođu? Da, trenutno su još, nisu se vratili, već su na terenu. A otišli su da? Da, na terenu su. Je li dolazio neko da vas obiđe? Niko za sada niko. Nije. Ja sam prvi. Ti ste prvi. Neki mediji? Ne. Niko. Kako se zovete? Ređi Tomislav. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Srećan rad. Hvala. Živeli.